velik pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igrao, braću moje, Bloxburga i da, nešto je se desilo fantastično, znači od strane mog komši... Opa, halo komšione! Gdje je komša, kako ide taj tvoj? Pa evo, burazer, dobro, sad ja krenuo balans snimat, razumiješ? I tamo htio reći ljudima šta je bilo, kako je bilo, braćo moje, komša me iznenadio, pogledajte ovo. Jel se sviđa komša? Ma joj, druže, on je brutalan. Malo ga prefarbaj kako ti odgovara i to će biti metro. Slušaj, vakar je pa je odličan, razumiješ ti mene, ali ja sve moram nekako odušt, razumiješ? Moram se nekako odušt, pa realno... Joj, to komša, šta ti mene hej, imaš ljubi s tebom? Hej, ostan ti tu, Šone, skontaj šta sam htio reći, odo da se okupam. Ma stani, bolan, nemoj si ići kupa, halo, slušaj me sad, halo, vraćaj se nazad, halo. Saslušaj me, čovječe, igramo se danas jedne igre. Jesi kakve spreman? Igre? Znači, slušaj me ovako, imaš pravo, znači šta god ti da kažeš, ja ti moram reći da na tu. Pa vidi, buraz moj, ja uvijek kad sam tu igricu igru, uvijek sam ja govorio da svima. Joj, jedva čekam. Pa eto, slušaj, sad ću ja vikat da, ali nemoj sad biti komšija prestrog, razumiješ ti mene. Dobro, znači, dobro komšija, dobro. Ajde, idi se sad okupaj pa se onda javi. Joj, gdje je ovaj majmun, majko, moja mila, vidi ovi, ko je ova mala? Halo, bolan! Halo! Komšu, komšione! Šta si došao kod mene se kupati, pa jesi ti luček, bolan? Pa jedno ti komšija kuće preko puta, bolan, te mrsko otići da se okupaš. Tvoja bila blizu, šut, komšija, evo ga, sad sam čist. Sad sam svjež ko suza. Nego, komšione, bolan, jesi li ti spreman za igre, a? Ej, komšija, ti mene nasmija, pa ja što sam nego spreman, komšija. Vi što smije. Ajmo, braćo, moja stanj, bolan, da kažem ljudima. Hoće da mi kupiš auto. Ma, šta? Auto da mi kupiš. Čime, komšione, nemam para. Limuzinu. Nemam para toliko, komšione. Aj, dobro, komšija, nešto ću kupiti da sve smislim. Halo, pa ja sam tebe rekao, nemoj baš tako, razumiješ, debelo nešto normalniji kontaž. Znači, komšija, više ne mogu stvarno. Batijevo, jesi ti poludio? Ne, nije on normalan ljud, nije životan. Vi lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe, upalite to zvonce, a ajmo sad dalje. Impe, gdje hoćemo, halo? Oj. Pa, šta radiš, konjino? Hoćemo igrati ili nećemo? Majmune. Ajde igramo se. Hoću ja da se vozam s tobom. Hajde voz me komiša. Oj, sad ga moram voza. Aj dobro, nije to problem. Znači nije to problem. Znači, ajde. Stani, pa sjedne. Ajde, sjedaj budalo. Voz komiša. Kako ide ova mašina, a? Kako se čini? Ide mašina, znaš kako čovječ. Ja bi rekao da ova moja bolje ide od tvoje, razumiješ? Šta ti misliš za jednu trkicu, a? Uključeve nazvoj. Neću sad da se trkam, halo. Hoću sad da govorim svoje želje. Joj, aj dobro, aj. Komša. Ajde, reći koja ti je sad ide. Vod me na rollercoaster. Nije baš rollercoaster, ali ono. Gdje da te vodim? Ono što se vrti. Pa gdje ti tu? A, evo ga tamo, joj, majko, moja mila, pa jesi li normalan? I hoću da mi kupi sladoled. Sladoled da ti kupi? Ja, hoću. Pa šta ću ljudi, ja moram. Dobro, nije nikakav problem u razvoru, znači, ma kupit ćemo i sladoled. Ma druže, bola, ma ima da bude brutalno. Parkiraj se tu. Evo, košnica je povučena tu, mislim, ručna je povučena tu. Hajde, ja te čekam ovamo, tako da idem kup sladoled. Joj, vidi reda, bola, mogu li ovo kako preko reda? Bježite, gospodo, bježite odavde. E, eto sladoled, jel dobro sad? Jel dobro, izvinite ljudi, nemojte šta zamjeriti. Joj, vidi mali neki, dolazi ovamo. Stani, bolan, stani, moram prvo ovo pojest, bolan, ne mogu stoviti. Ništa, sjedaj unutra pa ćeš jest. Hajde, sjedaj ovamo. Alo, pa komšo, dobro je, čovječe, joj. Jel dobro ovdje, komša? Ma dobro je, nisam ja nikad ranije išao na ovo čudo, a? Jel mogu opast? Nemoj, ako je opasno, ja se bojim, nemoj tu. Nije baš toliko opasno, joj jes dobar sladoled, komša, hvala ti. Jes dobar sladoled, znači hamlja se u 16, tjedi se, braćo moja, samo tako. Ali nema šta, komša, stvarno, znači, pozitivno sam iznenadio sa onakvim autom. Jesi mislio da ću te prenkati? Mislio sam, rekao, sad kad se vratim kuće, rekao, nema, braćo moja, ništa. Znači, o čemu vam pričam, ko nije pogledao Impetov video, neka obavezno pogleda, otiđite na Impetov kanal, imate njegov link videa, vjerovatno dole u deskripciji, tako da ono, razumiješ, komšo me iznenadio da valja, znači autić je tu, spreman je, eno ga dole. Drago mi je da se sviđa. Znači, pazi, vrijeme je bilo da mi, razumiješ, ono, izmirimo se što se kaže, pa nije bolam u redu. E sad, komša, tišina, komša, komša, skači s ovog, sa vrha, skači u vodu, požuri. Nemoj, komša. Da, skači, komša. Živ sam, nemoj ba komšija me zajebavati. Evo i mene komšija, joj, komšo, bolam. Joj, komšo, komšo, joj.
šta je bilo? Joj ako umrim, joj, nije to trebalo. Umret. Pa nije trebalo, do kraja dana ako ne umrim neš nikad. Pa vidiš ti odakle sam ja morao skakat, čovjek. Gdje sad da te vozim u pičkuma? Na glavu. Vozi me, hajmo, idemo komšija, idemo na brdo. Na ovo najveće brdo, gore me vozi. Koje je bolan brdo, gdje ti tu? Na vrh brda, evo ovog gudi lijevo. Komšo, gdje sad, jel unutra ili gore? Desno komšo, nisam rekao unutra, nego na vrh. Oj, komšo, ne znam, oj. Oprezno vozi, oprezno moraš da voziš jer ovdje lagano možda patiš. Joj, komšo, komšo, ne smijem ja komšo. Umrijet ćemo komšo, slušaj. Aj što ćemo poginuti, ćemo i glavu izgubiti, šta ćemo onda komšo? Gdje sad komšo, lijevo ili desno? Oj, desno komšo, bola, opa, oj, dobro vidi za sad. Jel sad ovdje lijevo? Stan, oj, malo, oj, dobro je. Namotaj, ajde sad. Joj, komšo, ovdje, ovo je zadlako bilo. Ovo je zadlako bilo, polako, opa, drž ga mili, joj, rođena, joj, bravo, dobro je. Sad desno gore. Suti, znam, skonto sam budaletno, ma ne, joj. Šuti, jel to? To je najgora krivina, pazi tu. Tu moraš da paziš. Oj! Eto ga! To je to. To je to. Ima li još gore? Nema. Nema više, halo, stan tu. Vraćaj se, dolazi dobro ovam. Nije komša, znači srčanika. Jel se sviđa naprijedu, a? Pa čuj, jel mu se sviđa, šta će mi se sviđa, mislim, prirode, lijep pogled, razumiješ ti mene, stvarno je lijep pogled. Slušaj komša, ja bi sad tebi rekao da idemo na ovu ovdje, na jedrilcu, jel se to tako zove? Nemoj komšo materiti. Nemoj, ali neću, nemoj materi. Nemoj, znam da se bojiš visine i znam da se plašiš letit. Nemoj natom, života, tako da, hvala. Komša, idi po auto, dovezi auto. Ne, nemoj me, šta s autom, komša, ja se ne smijem vratiti. Dovezi komša, dovezi. Joj, čovjeka, braćo moje, pa jel to u redu, balan, pa jel to u redu, debala, nemoj me zajebavati, liko, ako smo rekli da si igram, onda si igram, ali normalno, šta radiš, sad, impe, slušaj me ovako, balan, pa, molim, ja ne smijem voz nazad, znači ja ne smijem, evo tebe voz nazad, slušaj, nećeš voz nazad, nije, sjedaj u auto, dobro, izvini, nemoj sljut, mislim, ipak smo rekli, da ja sjedim, hajde, sjedi, vidiš li komša tu skakavoncu pravo, komša, neću ja to, ja sjel, vidiš kako sam ja sjel, dobro, znači, hoću ja da gledam kako letimo, tako da vozi komša! Nemoj komšo, molim te, nemoj komšo! Slušaj me! Komšo, impe, slušaj! Šta ti danas, kako igricu igramo? Nemoj, molim te. Pa reku, ma govorim da, bolam, ali poginit ću, normalno. Komšija, vozi nas kakaoncu. Oj, ajde. Aj, molim te, sam da prežim. Oj, to kako je bilo dobro. U komšu, u pičku, man, nisam znao da je ovo moje auto spremno za ovakvi skokova. Ja što je nego spremno, kažem ja, brutalna stvar. Ma, druže, autić je tip top. E, slušaj me sad ovako. Šta je sad? Ja sam se umorio, ja sam ogladnio od svega ovog. Gdje ti mene tu napicu odvijek? E, slušaj ti mene, ja tebe, slušaj ovako, znači, evo ti još pizza, imaš još pravo posle ovog gdje tražiš još jednu želju. Znači, i to je to. I to je to, gotovo, već idi kraj dana, burazer. Važi, iskoristit ću tu želju najbolje do sad, eto, vjeruj mi. Dobro, vjeruj mi ja tebi, burazer, hoćeš picu ti sam sebi uzeti, jel da ti ja uzim? Evo uzeo sam ja, ništa ti ne bih, znam ja ovu. Neki i on danas nešto sam uradio, burazer, pa jel tako, pa tako je. Jes dobra pizza, čovječe. Oj, dobra je. Jel se najo konjino, a? Evo ja čekam da idemo po poslednju želju. Oj, aleluja, znači, pa ajde govori odmah koja ti je poslednja želja. Kuć svojo idi. Kuć? Ja. Pa i šta onda, dajem reći. Polako, vidjet ćeš, bit će jako dobra želja. Slušaj, ne daj ti Bože da mi kažeš slučajno da prodam kuću, ja tu kuću ne mogu prodati, znaš koliko to meni znači. Neću ti reći da prodaš kuću. On je mene jednom zajebao, braćo moja, više ime neću ti reći da prodaš kuću, ništa ne bi. Dobro, ako kažeš da prodajemo kuću, a? Prodaj auto. Šta bolam da prodam? Auto, evo ovaj, Audi Golf. Nemoj, molim te, komš. Pa, ništa, nemoj, prodaj pa auto. Pa komša, baš, što auto budaleto? Imaš 3 sekunde da kažeš tu riječ. Da, u redu, nije nikakav problem, prodat ćemo auto. Te komšo, molim te, reci da se šališ, bola, pa nemoj, kako ću ovakvu mašinu prodati? Ne šalim se, komša, pa fino ti kažem, prodaj auto i tu i tu. Ne mogu, komša, izvinčaš me, ne mogu. Dobit ćeš ti dobrih para za to, ne mogu, izvin, ne mogu, ba. Ne mogu. Komša. A. Čega mi igramo? Dobro, ajde. 3 sekunde imaš da kažeš tu riječ. Dobro, prodaću, nije nikakav problem, komšo. Da, znači prodajem, 100% prodajem svoje vozlo. Ma ništa s ti meni nemoj skeraj, komšo. Op, ooooj. E tako, komša, nek si ga prodao, to je to. Moruo sam, komšo, suti, ooooj. Svaka čast, komša. Ja, eto, ne trebamo više igrat, to je to. Od mene ja do kući, znači da spavam, da se odmorim ko čovjek i tako. Eto, burazer, ajde onda polako, vidimo se, ali nije to u redu.
redu, ne, vesi. Čujemo se, komša, igrat ćemo se mi opet. Ajde, važi, ćao, ćao, joj, budali, čeka da on zna, joj, ljudi moji, i ona tajna soba mi je definitivno pomogla, spakovao sam dole svoju mašinu, joj, pa ćeš prodat auto, pa realno, onakvu mašinu da prodajem, pa nisam lud. Uglavnom, brate moje, to bilo to sve što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, pišite nam dole u komentarima da li želite još ovakvih nekih klipova da snimamo, i to je to, veliki, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, puj!